Učesnica elite Maja Marinković ponovo se zakačila sa cimerkom Aneli Ahmić, pa je sad rekla da je spremna da ode na sud ako miljenica Marka Janjuševića Janjuša ponovo počne da pecka za rane radove. Naime, Maja i Aneli neretko jedno drugoj prolazu počnu da dobacuju, što je sad rezultiralo svađom, te su reality učesnice jedna drugoj zapretile odlaskom na sud. Kad god prođem, ti se sladiš onim što mi se dešava. Završit ćemo ti i ja na sudu, a kad se tamo nađemo, podsjetit ću te na nadležne za tvoje rane radove. Polako, Majo, samo me se pazi. To što ti pretiš sudom, to je prazna priča, a ja u spoljnom svetu mogu da prikupim razne dokaze. Zna se gde je mesto K, počela je Aneli, da bi se Marinkovićeva nadovezala. Još jednom, ako čujem da si me tako nazvala, apelovat ću ljudima napolju da sve prijave sudu. Ćeraćemo se ti i ja, a na sudu ćeš morati pred ljudima da ponoviš to kako si me nazvala. Bolje ti je da se smiriš i da se povučeš u mišiju rupu. Svi znamo i kakva si majka i kakva si ljubavnica. Ja ću da ti kažem još jednom, nisi ništa posebno. Podsjećamo, nedavno svađa, učesnice elite ostavile ostale takmičare u čudu. Marš, mogu da te kupim, rekla je Maja. Jesi se sa svim u zadruzi, rekla je Aneli. Pa ti sa svima napolju, rekla je Maja. Sram te bilo, hoćeš trudnoj Aleksandri da ukradeš muža. Majo, provaljena si ti odavno, samo me se pazi. Imam ja svašta ovdje da iznesem o tebi, pa ti neće biti svejedno, rekla je Aneli.